Policija takozvanog Kosova ponovo je zapucala. Ranjen je Milan Jovanović iz Zvečana. OEBS je osudio napad, neki čuvari albanskog reda su uhapšeni. Srbi su marširali u protestnoj koloni. I šta dalje? Reklo bi se ništa. Sada opet čekamo da specijalci povuku obarač na nekog novog Srbina ili umjesto pucanja obrnu točak na hapšenje. U međuvremenu, rat u Ukrajini traje, Evropa maše sankcijama, Srbija se opire. Kako? Odgovara nam predsjednik Narodne skupštine Srbije i potpredsjednik Srpske napredne stranke Vladimir Orlić. Dobroveče, počinje mat. Gospodine Orliću, dobroveče. Dobrodošli u BN televiziju Republiku Srpsku. Dobroveče vama i svim gledalcima. Bolje vas našao i veliko hvala na pozivu. Evo, iza nas je sastanak predsjednika Srbije, članova vlade Srbije, Kancelarije za Kosovo i Metohiju sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije nakon napada na Jovanovića i čini se nekako najjasnija izjava predsjednika Srbije od kako traje svo ovo zaoštravanje odnosa između Beograda i Prištine. Mir je naš interes, ne hitam u sukobe zarad popularnosti i aplauza. Uradit ću sve da do toga ne dođe. Napadnu li naš narod, kod mene neće biti kreni i stani. Kloni se i povuci se. To treba da znaju svi. Ja im nisam ni Milošević, ni Tadić, ni Koštunica. Šta je predsjednik poručio? To kažete, najjasnija izjava do sada. Ja bih rekao da je to u potpunosti ono što je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i govorio sve vreme kada god je objašnjavao sa čim se suočavamo na Kosovu i Metohiji. Sećate se, bilo je tu ne jedna, nego više veoma, veoma teških situacija, ali uvek slao istu poruku. Dakle, pre svega, našim ljudima, srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, da je za nas važno, ne zbog ovih drugih za koje znamo da ni nama, našoj Srbiji, našem narodu dobro ne žele, nego da je na prvom mestu nama zbog nas važno da razumemo svoju poziciju, da znamo šta moramo da postignemo, šta možemo da postignemo i da budemo maksimalno odgovorni. Što podrazumeva i strpljenje i trpeljivost, naravno, u saznanje da čuvamo mir, čuvamo stabilnost po skoro svaku cenu, ali da Srbija neće da dozvoli nikakve pogrome, nikakve progone. I da u tome postoji jasna razlika između naše države danas i nekih prošlih vremena kada, nažalost, ponovit ću, smo i te stvari viđali, bez da bude i trunke odgovornosti, čak i elementarne želje da se bilo što učini od strane onih koji su tada imali obavezu da postupaju, obavezu da vode računa o svom narodu. I onda sećate se, mi u Srbiji dobro pamtimo ta vremena, da ne samo da nisu hteli ni diplomatski napor da učini kakav, nego su, bez da se uopšte trgnu, prenu, mali prst pomere, posmatrali pogrom užasni koji se dogodio našem narodu 2004. godine, u sve drugo. Tako da, mi danas znamo i kako stvari stoje, znamo i šta nam ko misli, ali znamo je vrlo jasno i šta su naše pozicije, šta su naši interesi i da moramo da se borimo. Nisu okolnosti ni malo bajne, naprotiv, ali neće niko od nas, govorimo o srpskoj državi danas, dakle o državi koju predvodi predsjednik Aleksandar Vučić i koja njegovu politiku upravo sledi, neće niko da to shvata kao sada opravdanje da ne činimo ništa, naprotiv. Naša je vrlo jasna odluka da se borimo, dakle, za svoj narod i za upravo njegove nacionalne interese, za naše državne interese. Tako da ove poruke koje ste sada pročitali, ja bih rekao, predsjednik Srbije ponovio i što se tiče našeg interesa da čuvamo mir, ali i onoga što možemo i moramo da radimo. A šta rade sa druge strane, to je potpuno jasno. Dakle, ništa se tu novo ne dešava. Što treba da urade sa druge strane da bi isprovocirali ovo, neće biti kreni i stani, kloni se i povuci se? Dokle ide ovo nasilje sa druge strane? Znači, vidite, razumete šta radi Aljbin Kurti sve vreme i šta pokušava da postigne. Dakle, vrlo svesno, vrlo namerno. I predsjednik je danas rekao da je zapravo jedini cilj da se Srbi isprovociraju kako bi se predstavili kao žrtve i da bi uvukli Srbiju u sukob sa NATO-om. Kako bi Kurti sebe i svoje napravili u žrtve. Pa jeste. Da bi Albanci sebe predstavili kao žrtve. To je potpuno jasno. Znači, sve vreme, umjesto da pokaže bilo kakvu želju za dijalogom, Aljbin Kurti taj dijalog ruši. Bukvalno ga gazi. Trudi se na sve načine da dijaloga ne bude uopšte. Sve vreme, umjesto da bar ono što prihvati u prisustvu, ajde, nije sada važno da li medijator iz Evropske unije ili bilo koga sa strane, sam prihvati da bar elementarno poštuje. Krši bez ikakvog obzira. Potpuno ruši. Zašto se ponaša na taj način? Zato što on ne želi nikakvu normalizaciju, to je sada
poznata reč svima, vrlo popularna, ne želi nikakvu normalizaciju. On želi radikalizaciju, on želi da dođe do eskalacije, da bi, samo li dođe do toga, to dalje koristio kao libi sebi. Dakle, za nepostupanje u smislu obaveza koje ima, a ima ih, i u smislu onoga što bi on smatrao idealnim scenarijom, a to je da Srba na Kosovu i Metohiji uopšte ne bude. Znači, da prosto ne govorimo ništa uvijeno, potpuno jasno, to je cilj one politike koju taj čovjek vodi od kad se tom politikom bavi. I smatra, ako nema Srba na Kosovu i Metohiji, nema ni problema, pa samim tim ni potrebe više da se baviš nikakvom normalizacijom, nikakvim rešavanjima tehničkih pitanja, pojedinačnih odluka koje se tiču života, da ne pričamo sad obrazovanje, energetika i tako dalje, sve se to onda lepo skida kao breme za njega, tako on to misli i doživljava, a upravo to je ono što mi ne smemo da dozvolimo. Način da ne dođemo u situaciju, da moramo takvim stvarima da se bavimo, jeste da moramo da vodimo računa o tome da na svakom mestu strpljivo gradimo svoje pozicije, da čuvamo mir, da čuvamo stabilnost, jer je to naš interes. Sukob, nestabilnost, odnosno eskalacija, to je direktno interes one druge strane, one za koju znamo da nam želi sve najgore. I zbog toga moramo da insistiramo i da budemo za pregovaračkim stolom, da ne dozvolimo da nas drugi izoluju ili da sami sebe izolujemo, što bi bila katastrofalna greška. I zato, neretko ćete da čujete, ja to kažem. Ja to kažem i kada pred medijima govorim u Beogradu. Oni u Srbiji koji govore, ne treba da se razgovara uopšte, treba da kažemo, idite sad svi napolje i ništa nas više ne zanima, raskidamo sve i prekidamo sa svima, diskonektujemo se od ovog sveta. Ti ljudi rade u interesu onoga što bi za Aljbina Kurtija bio idealan scenarij. E sad, da li je to ono što je za nas dobro i pametno? Pa znamo da nije. Znamo da nije jer smo, nažalost, i takve epizode imali u svojoj istoriji ne tako davno i videli smo da to ne daje za nas dobre rezultate, naprotiv. Dakle, moramo da budemo i pametni. Da budemo pametni za sebe i pametni u svom interesu. I sve ove poruke koje ste pročitali znače upravo to. Sve su to elementi onih stavova koje imamo danas na vrlo jasan način saopštene. Saopštava ih predsjednik Srbije. To je politika koju sledi naravno i vlada koju je naša Narodna skupština izabrala. Narodna skupština, ako hoćete, koja također ima obavezu da upravo tu politiku za koju je narod glasao sledi. A znate kako je narod glasao, dakle da je to ubedljiva podrška narodu u Republici Srbiji onoj politici koju vodimo na državnom nivou prethodnih godina. Ako je tačno ovo da je to albanski cilj da se uvuče u dalji sukob, da reaguje NATO i tako dalje, kako je moguće da negdje u Evropi postoji takva politika u 2023. godini kada smo svjesni šta smo svi zajedno prošli na ovim prostorima? Kako je moguće da se to ne sankcioniše, da se to u korijenu ne sasiječe? Ako sad pitate za komentare ovih iz Evrope, kako oni na to reaguju i šta oni kažu, pa i tu ajde da budemo potpuno pošteni sami prema sebi. I za konkretno građane Kosova i Metohije koji biraju takve opcije. Znači, sad pitate za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Pitam je za albanski narod. Kakva je to politika koja ima takvu podršku, ta poruka? Dakle, ako pričamo o Kurtiju, oni koji za Kurtija glasaju, oni glasaju za ono što je njihov cilj. Njihov cilj. I koji nije, koji nije u saglasju sa našim, ali to nije ništa novo. Samo jedna strana koja će biti oštećena. Trebalo bi, ako pričamo sad potpuno rezonski, da ljudi razumeju da sukob znači da bude loše i jednima i drugima, ali neće ljudi da se ponašaju racionalno po tim pitanjima. Znači, kad dođe do toga da negde nešto eskalira, nažalost, znaju ljudi i ovde, i to smo videli i mnogi doživjeli lično, onda tu racio prestaje svaki. Tako da, onaj ko nema obavezu, nema potrebu da se ponaša racionalno, lako mu je da to isključi. Kurti sebi pravi pozicije na tome što je ekstremista, što baš neće da bude ni racionalan, ni razuman. Što se tiče srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, to je potpuno druga stvar, jer srpski narod na Kosovu i Metohiji, znate koliko snažno stoji upravo uz našu državnu politiku. Tu je, videli ste kad god smo taj narod pitali da se na nekim izborima bilo kojim izjasni. To je plebiscitarna podrška Aleksandru Vučiću lično, dakle, politici koju je on postavio i lično je predvodi. Tako da, razumeju naši ljudi sve, razumeju i u drugim delovima Srbije, nisu ljudi glupi. Znaju svi šta znači ozbiljno, odgovorno i u našem interesu. Dobro, svi razumeju sve. Ako pitate za Evropu i njihove stavove, i tu treba da budemo precizni, ne misle svi u Evropi isto, ali, nažalost, po nas većina nije na istim pozicijama na kojima je naša država. Za nas je Kosovo i Metohija sastavni deo naše države, za 22 od 27 država članica Evropske unije, to nije tako.
I tu, da budemo do kraja realni, kao dan, nego ne možemo to da očekujemo da ćemo mi njih da nagovorimo da se oni nešto predomisle. Isuviše su oni veliki i moćni da bi neke svoje pozicije menjali, ali ono što mi moramo da radimo je, razumejući dobro takav odnos snaga, da radimo ono što je u takvim uslovima, u takvim okvirima, realnim, dakle da ne živimo negde u oblacima, nego da razumemo svet koji nas okružuje, da u takvim uslovima radimo ono što je za nas najbolje i najkorisnije. A je li se negdje Evropa, Amerika, svijet promijenio? Jesu li se malo promiješale te karte? Čini se da su ranije bili apsolutno na albanskoj strani. A sada imamo i poruke nekih zvaničnika koji jasno kažu ne, ovi dogovori odnosi se na prijedlog Njemačke i Francuske, kasnije zvanični stav Evropske unije. To nije priznanje Kosova kao nezavisne države, to je samo put ka normalizaciji odnosa. Dobro ste stvari primetili. Ali i tu da budemo do kraja pošteni. Nije revolucionarna promjena u smislu, sada, kompletna Evropska unija na našoj strani i kompletne Sjedinjene Američke države su na našoj strani. To ne, ali jesu se neke važne stvari promenile. Pa sve zavisi od čovjeka s kim razgovarati. I gospodin Kurti ne uživa baš neku veliku nepopustu. Pa nije naravno ni njima do kraja prijatno kada nekada moraju da objašnjavaju pred svojim ljudima i pred svojim biračima da li taj neki Albin Kurti, svima jasno čovjek, dakle, koje političke težine i kakvih kapaciteta vuče za nos. Jer nije to samo njegov odnos prema Beogradu i Srbiji. Dakle, to je u dobroj meri i odnos prema ovima koji za tim stolom sede, zajedno sa našim predstavnicima i koji onda tu treba neki garanti da bude, ali tako. Sad sećate se Briselskog sporazuma iz 2013. godine. Da vas podsjetim na to. Za tim stolom nisu samo sedeli zvanični predstavnik Beograda i Prištine, nego su tu sedeli predstavnici Evropske unije. Garantovali za taj dogovor, garantovali za implementaciju. I onda kad dođete u 2023. godinu i kažete, ali 10 godina se na strani Prištine nije desilo ništa. Ono što je bila njihova osnovna obaveza, zajednica srpskih opština čuvi, nije se dogodilo. Pa nije to samo odnos Prištine prema nama, nego je odnos i prema ovima iz Evrope. Jer sad kad njih pitate, stani, a šta ste vi garantovali onda? Koja je vaša uloga u svemu tome? Vi dozvoljavate da vas jedan Kurti tretira kao olovku koja je bila položena na taj sto, kao stolicu koja je stala sa strane. Nije njima prijatno. Dakle, i oni bi voleli da mogu da imaju neku vrstu uvažavanja kontrole. I kako sada ozbiljno da ih shvatimo kada je novi papir na stolu? Sad, pričamo o promjenama. Ono što jeste važna promjena. Neki će da kažu nije to dovoljno veliko. Ja mislim da jeste. Da je to promjena ogromna kao kuća. Vi se sjećate da su ne samo ovi iz Evrope koji su na strani takozvanog nezavisnog Kosova, nego i Sjedinjenih Američkih Država, insistirali na jednoj stvari, i to godinama. To je takozvano obostrano priznanje. Dakle, govorili u zvaničnim prilikama, saopštavali da oni smatraju da to može da bude, kako su govorili, centar bilo kakvog dogovora, bilo kakvog razvoja situacije. Ne jednom, nego nekoliko puta čak i predsjednici Sjedinjenih Američkih Država nama se obraćali zvanično, ukazujući na to da je to, dakle, njihov projektovani cilj. Vidite da sada toga nema. Dakle, to se sada ne pominje. Priznanje ni obostrano, ni ovako, ni onako. Dakle, to je jedna od važnih promjena. I rekao bih, jednako važno je što možemo sada da čujemo, možda po prvi put na taj način, da vam kažu i zvaničnici Sjedinjenih Država i Evropske unije, to ste čuli i od Borelja i od Escobara, jedini ko se ponaša odgovorno u nizu situacija, opasnih situacija, koje je jednostranim potezima sve do jedne generisao Kurti, jeste Aleksandar Vučić. Mnogima je bilo i u Srbiji, ako hoćete, veoma neobično da čuju takvu rečenicu uopšte, jer smo nekako navikli na nas da upere prstom i da kažu ovi su krivi za sve i što je god da se desi i kada Kurti kaže nekome da puca u srpsku decu, opet su krivi ti Srbi i ta deca. Bilo nam je neobično, ali to smo čuli. Pozivamo obje strane na smirivanje tenzije. Jeste, za koju ja ne znam čoveka da mu se ne nakostreši svaka dlaka u Srbiji, o našem narodu govorim, dakle, kada to čuje. Jer svi znamo koliko je to licemelje i svi znamo koliko je to, ako hoćete, i bezobrazno. Da se na taj način prokomentariše kada neko puca u dete. U 11-godišnjeg dečaka, koji je, zamislite, toliko strašan i opasan bio, nekoga ugrožavao, zato što je držao u ruci badnjak. Dakle, grančicu držao u ruci. I koga je time ugrozio? I svima je jasno o čemu je reč. I svima je jasno da je zlikovac jedan najobičniji. Iz obesti, iz mržnje, u dete pucao. Ničim ugrožen, ničim isprovociran. I onda na tako nešto da vam bilo ko kaže ne samo nešto sem osuđujem, užasno je, što je jedina normalna ljudska reakcija, nego kaže, sad pozivamo obe strane da se primire. Koga pozivate?
teroristu sa pištoljem i dete koje drži grančicu, pozivate da se primire obojica. Dakle, ne može to čovek, rekao bih, pristojan i normalan da prihvati da ne osjeća ništa. Ali jasno nam je i to. Dakle, jasno nam je koliko pravde, ako hoćete prava, na ovom svetu nema. Dakle, jedini mi, ako pričamo o današnjem svetu, insistiramo na tome da mora da postoji neko univerzalno pravilo. Da ako hoćemo da bilo šta ima smisla, a bilo šta da ima smisla nekog, hajde moramo da se dogovorimo oko toga jer postoje neki aršini koji prosto važe za sve. Ili ćemo svi da se nije ponašamo tako što... Nije moguće da ćemo to dočekati da to tako bude. A šta da vam kažem? Vidite i sami koliko je ovaj svet inače komplikovano i teško mesto, a koliko je zbog svih onih stvari koje se dešavaju u ove prethodne godine postao još komplikovanije i teže. Znači, sada možda manje nego ikada ima tog racionalnog u odnosima. Svi su nervozni. Svi samo misle o svom interesu, svi samo misle o cilju koji su projektovali. I logika tu više nije bitna. Pravila, pusti. Znači, pravila, ko što je nekada kod nas bila popularna ona uzrečica, zakoni su za protivnike. E, tako vam je i u svetu. Pravila su za ove male. Za ove koji ne mogu da nametnu svoju volju drugome. A mi, veliki, moćni, koji možemo da nametnemo volju, mi sami krojemo pravila za sebe. Po sebi, u skladu sa svojim interesima, u svakom trenutku. Tako da, morate to da razumete da biste mogli da sagledate na pravi način šta je onda ono što možete da radite. I zbog toga mi insistiramo, vrlo jasno i principijalno, međunarodno javno pravo, ono što podrazumeva povelja UN-a, što znači poštovanje suvereniteta, integriteta zemalja, svih članica UN-a, mora da bude nešto što je princip. Mi se ponašamo na taj način jer mi nemamo luksuz i komfor da se ponašamo na bilo koji drugi. Bilo bi neodgovorno prema nama samima da se ponašamo tako da pravimo izuzetke. A ovi veliki moćni, videli ste. Hoće li ti veliki moćni sada konačno natjerati, primorati kako god Prištinu da se formira zajednica srpskih opština koju čekamo od 2013. Ja ne znam što bih vam rekao. Evo i ponovo realno, su oni rekli da je to hitno upisano osnivanje zajednice srpskih opština. Jeste. Ali rečeno i 2013. da to mora da se uradi. I to u ne jednom, nego učini mi se 6 odeljaka od ukupno 15 onoga što je činio Briselski sporazum. Pa se nije desilo. Pa smo onda imali i susrete 2015. godine, pa ne jedan, dakle, nego više različitih akata kojima je ustanovljeno ne samo šta ta zajednica predstavlja, nego i koje su ingerencije. Mi naravno razumemo koliko je ona za nas važna, za srpski narod važna. Na kraju krajeva ne mora to da vam prepričava niko iz Beograda. Ako vi čujete od samih Srba koji žive na Kosovu i Metohiji, da oni smatraju da bi to bilo od izuzetnog značaja za njih, ne zna niko bolje od tih ljudi šta je u njihovom interesu. I kad god pričamo o Kosovu i Metohiji, svakome volim da kažem, samo obrati pažnju šta ti ljudi govore. Samo njih slušaj. Ne možemo nas dvojica iz studija ni u Bijeljini, ni Savale, da njima govorimo šta je u njihovom interesu i da ih ubeđujemo da znamo bolje njih. Znaju oni najbolje. E ako vam ti ljudi kažu da je to za njih veoma važno pitanje, da bi bilo od suštinskog interesa za njihov svakodnevni život, za njihov ostanak i opstanak na ognjištima, ako vam ti ljudi na kraju svaki put poruče da stoji uz politiku predsjednika Srbije, dakle sve ono što činimo, oni najbolje znaju da je to upravo ono što je u interesu njihovom i njihove dece i što im obezbeđuje da nekog života, neke perspektive ima i da nešto radimo u skladu sa onim što je za nas važno. Tako da, oni znaju i vrlo su jasno rekli ne jednom nego mnogo puta da bi to za nas bilo dobro. E sad, imate s druge strane dokaz da su u pravu. Pošto očigledno Kurti razume da bi to bilo interesu Srba. Zato se to i ne dešava i zato to neće da radi. Dakle, da je u toj zajednici... Predsednik je rekao da će pokušati da na izborima dobije da načelnici opština budu Albanci, kako se to pitanje... To sad hoće da uradi da u aprilu mesecu sa ovim njegovim takozvanim izborima. Pa jeste, i to vam je pokazatelj demokratije, ali ne samo ove prištinske. Ona nam je dobro poznata i vidi se kroz ono pucanje u decu zato što nose banjak u ruci, nego pokazuje još jednu stranu tog čuvenog licemerja, ako hoćete, stranaca, kojima će to da bude sve savršeno prihvatljivo. Reći će da je to demokratija, da je izvedena u skladu sa najboljim načelima. Ste vidjeli kako ih časte tamo u onim izveštajima Freedom House. To je najveći mogući napredak razvoja demokratije i ljudskih prava. A posebno su dobri kada treba da pokažu brigu za srpske svetinje, crkve, manastire i groblja. Verovatno zato što su ih sravnjivali sa zemljom, palili i gazili. Dakle, sve to znate i vidite, ali dokaz da je zajednica srpskih opština potencijalno izvanredna stvar, jako značajna za nas, je činjenica da je Kurti neće ni po cenu svoje političke glave. Mi kada govorimo o tome šta može da se desi,
Pa moguće su razne stvari u teoriji, u praksi. Kurti to neće da uradi. I mi to znamo. I sve ovo što čini sada, dakle, svaki napad, a dnevno ih imamo bukvalno na Srbe na Kosovu i Metohiji, upravo se preduzima sa ciljem da on sebi obezbedi prostor da to ne uradi. I on to prosto neće. Da li neko može da ga natera ako na njega ima uticaja, ajde vidimo. Ali do sada to nije bilo moguće i prosto deluje da realno nije. Opet i naše je da to razumemo i da nastavimo da se strpljivo, mudro, pre svega mudro je za nas važna reč u ovom trenutku, borimo za naš narod i za njegove interese. Nastavljamo razgovor o Kosovu i Metohiji odmah nakon reklama. Reklame, za 2-3 minute smo ponovo u studiju. Emisija MAT, vaš i naš gost večeras je predsednik Narodne skupštine Srbije i potpredsednik Srpske napredne stranke Vladimir Orlić. Razgovaramo o situaciji na Kosovu i Metohiji, najnovijem zaoštravanju odnosa. Pomenuli ste da ti građani Srbi na Kosovu i Metohiji najbolje znaju kako žive. Kako žive? Kao što vidite, svakoga dana suočeni sa napadima na život. Od strane Aljbina Kurtija i njegovih ekstremista izloženi takvim pritiscima da to verovatno niko se njih ne može do kraja ni da razume, da zamisli. Ali očigledno, videli ste to i na osnovu sastanka koji je u Raški danas organizovan, predsednik Srbije bio tamo, kompletna vlada Srbije, razgovarali sa tim ljudima, rešen da se bori i narod koji ima poverenje i vere u svoju državu, u svoju Srbiju. Jedna od najvažnijih poruka, ne samo danas, nego rekao bih u svakom trenutku, da se tiče i Kosova i Metohije, ali i drugih pitanja i izazova za nas je naše jedinstvo. Dakle, da razumemo da moramo da se borimo zajedno, da smo svi na istoj strani i da samo s tim razumevanjem mi imamo šansu na uspeh. Rekao bih da smo to u značajnoj meri u prethodnim godinama razumeli, između ostalog, zahvaljujući tome i postigli važne rezultate. Kako ekonomski stoje Srbi na severu Kosova? Predsjednik je rekao 28 miliona evra dodatna pomoć koja će odmah biti na raspolaganju. Tako je, znači na osnovu mera o kojima su govorili danas. Ako pogledate nove projekte koje finansira 40, dakle, na godišnjem nivou sve ono što inače radimo, to se meri stotinama miliona evra. Mi sada govorimo o novim merama dodatnim koje ćemo također da preduzimamo. Pitanje je da li je dovoljno. Neuporedivo je više. Ajde, možemo čak i brojevima da probamo da poredimo. To je toliko više nego što je činila ikada ranije. Da ne znam da li bi mogao da vam nađem neki sličan uporedni primjer. Možda samo kad, recimo, uporedimo one kilometre autoputeva koje smo gradili nekada sa onima koje gradimo sada. Pa tu onda odete prvo na puta 3, pa na puta 6, pa onda odete u novi red veličine, to onda bude puta 10 i tako dalje. Dakle, takva su izdvajanja koja današnja država Srbija ima, dakle, koje obezbeđuje za srpski narod na Kosovu i Metohiji, sve što se tiče njegovih potreba i njegovog života, ali takva su izdvajanja, ako hoćete, i u svakom drugom pogledu, u svakoj drugoj pojedinačnoj oblasti. I kada pogledate i kako napredujemo po ekonomskim parametrima i izgradnji infrastrukture, potpuno je to druga slika, druga je država danas, usudit ću se da kažem, nego pre 10 ili više godina. Sve to, naravno, možemo ako imamo onu osnovu, onu ekonomsku bazu dobru i zdravu. Pričat ćemo naravno o ekonomiji Srbije, to ovdje u Republici Srpskoj posebno zapažena tema, ali ne možemo još da završimo Kosovo i Metohiju. To je naravno tiče se i Kosovo i Metohije. Sve ovo diktira mogućnosti da radite na bilo kom drugom planu. Naravno. Francusko-njemački prijedlog, kasnije usvojen kao jedinstven stav Evropske unije za normalizaciju odnosa, je li to neka izdaja Kosova? A to vam kažu da je izdaja oni koji su izdavali sve što su mogli. Sve što su im tražili, davali, pa čak davali i sve ono što im nisu tražili. Dakle, da tu pričamo potpuno jasno. Tu reč izdaja. Danas možete da čujete od onih što vole sebe da nazivaju nekim desničarima, pa njima ništa nije teško. Ako treba da se bude protiv sopstvene države, ako treba da se radi nešto za sebe, tu mislim na njih lično, za njihov džep i njihov ćar. Za njih onda to ništa nije teško, sve je savršeno prihvatljivo. A znate zašto im je tako lako? Zato što ih ni za šta nije briga. Dakle, njih nije briga uopšte, ali uopšte. Ni za Kosovo, Metohiju, srpski narod, Srbiju samu. Ništa im nije važno, samo njihov lični interes, njihov džep, njihove fotelje, ako može, i opet neka vlast kao što su imali. Ali u to vreme kad su imali, jesu se setili možda reči izdaja kada su radili sve ono što su radili, samo da vas podsjetim na par stvari. Dakle, pričamo o ljudima koji su prvo ubeđivali sve nas. Ne.
ono što se desilo našem narodu, našoj zemlji 1999. godine. To nema nikakve veze sa željama nekih da budu protiv naših interesa. To će sve da bude u savršenom redu. To je, znate, demokratsko pitanje. Tvrdili vam tada, samo mi da dođemo na vlast. Pa ćete da vidite kad je onda demokratska vlast u Beogradu, kako je sve u savršenom redu i mi ćemo to da rešimo u roku od godinu dana ili koliko su već lagali i mi ćemo to da integrišemo. Da vas podsjetim, došli su na vlast sa platformom, to je u njihovom programu pisalo. Mi ćemo da reintegrišemo Kosovo i Metohiju, to je demokratsko pitanje. I šta je bilo? Jesu reintegrisali nešto? Jesu nešto rešili demokratskim metodama? Naravno da nisu. Naravno da nisu. Dakle, lagali ljude sve vreme i danas kad vam pričaju te iste priče. Znate šta pokušavaju? Jasno vam je šta pokušavaju. Pokušavaju dva puta da vam prodaju istu laž. Za koju se već pokazalo koliko je bila bezočna. Neću da kažem glupa, pošto je za nas bila veoma skupa i strašno nas koštala. E onda su uzeli pa su pustili više od 1800 osvedočenih terorista, krvoloka, ubica, UČK. Među tim ljudima i ovog Kurtija koji nam danas radi sve ovo što nam radi. Dakle, pustili ih i to danas vam kažu onako bez trunke srama. Naravno da im nije pala na pamet reč izdaja tada. Ne, oni su mislili da sve najlepše i najbolje rade. Ali danas vam kažu i ne trepnu. A ne, nismo to uradili zato što smo nešto kao morali, zato što smo bili pod pritiskom. Ne, kažu mi smo to uradili zato što smo hteli na taj način da popravimo odnose sa Zapadom. To vam kaže ovaj Miloš Jovanović, što vodi DSS danas. Taj što će da vam priča, izdaja je kad se Vučić bori za Srbe na Kosovu i Metohiji, izdaja je kad se Vučić bori u nemogućim uslovima koje sam mu ja ostavio, tada tu reč koristi, ali taj ne trepne, a kažem vam, da, pustili smo ja i ovi moji i braću Mazreku, dakle, koji su ne samo osuđeni, nego priznali sami, u kameru priznali, da su devojčice ubijali i klali, silovali. Njih su pustili kao da su jagnjad Božija. Pustili Kurtija, pustili i Fjoru Brovinu i sve ostale. Da bi nam onda ti koje su pustili 2004. godine, uništili na desetine svetinja, spalili crkve, spalili manastire, onoliko ljudi ubili, onoliko ljudi proterali, 1000 kuća, stanova zapalili, etnički očistili nekoliko opština i sela. Etnički očistili. I onda kad su to sve oni radili, nisu se te reči setili ni u jednom trenutku. I to nije sve. Mnogo su toga uradili da nestane i naših institucija i prisustva naše države, da nam se unište pozicije i na realnom planu, dakle na terenu na Kosovu i Metohiji, ali ako hoćete i na međunarodnom planu. Jesu li nešto uradili da spreče proglašenje nezavisnosti koje je došlo 4 godine nakon tog pogroma? Ne. Znate šta su jedino uradili? Uradili su to, i to danas znamo zahvaljujući ovim depešama koje su objavljene u međuvremenu. To možete u Wikileaksu da nađete. Uradili su to da su otišli kod ambasadora stranih u Beogradu i rekli im ne, nemojte da proglašavate nezavisno Kosovo. Ne, to je kršenje međunarodnog prava. Ne, ugrozit ćete svetski poredak pa ćete da vidite kakvi će problemi da budu na sve strane. Jedino što su rekli je bilo a uradite vi sve to što ste zamislili, ali samo ne sad, nego za 15 dana. A zašto? Pa da prođu izbori u 15 dana, da se oni ponovo ustoliče, da uzmu svoje fotelje. Dakle, i sve vreme dok se to dešavalo, oni bili na vlasti. Dozvolili ne samo to proglašenje nezavisnog Kosova, nego prstom mrdnuli nisu kao što nisu ni na pogrom. Išli sa onim besmislenim pitanjem pred Međunarodni sud pravde. I govorili im ljudi tada, dakle, ozbiljni ljudi, razumni, nemojte to da radite, uništit ćete nas. Daćete pravo ruke ovima u Prištini. Nešto što će oni da posle koriste kao međunarodno priznanje, kao sertifikat za nezavisnost. Namerno to uradili. Jer vi mislite da je moguća greška da su negde tamo nešto pogrešno procenili, pa formulaciju nisu dobro izbalansirali, pa mi zbog toga propali. Nije moguće. Ako su postojali ljudi, a postojali su koji su im govorili, to je pogrešno, to je pogrešan put. Time ćete da nas upropastite, kičmu Srbije da slomite. A vi u sve to ipak to uradite na taj način. Pa ja mogu da zaključim samo da su to radili vrlo namerno. E sad, da li su time dobijali neku ličnu podršku za sebe, spolja, za njihov ostanak na vlasti u Srbiji ili za neke međunarodne karijere, videli ste i toga je bilo, to ste videli kod ovog Vuka Jeremića, genija koji je sve to tako oko tog Međunarodnog suda pravde zajedno sa Borisom Tadićem pravio i pakovao. Šta god da su bili njihovi razlozi, radili sve to namerno, radili to zajedno i bili na vlasti tada. Dozvolili i EULEX, samim tim, kroz tu misiju, priznali i Ustav takozvanog Kosova i sve njegove zakone i pravosudne organe, dozvolili, dakle, da se i sastav onih snaga koje treba da budu zadužene zaštitu Srba na Kosovu i Metohiji sada upodobi sa evropskim programom i agendom i kao da je sve to bilo malo. Prebacili nam to pitanje u Brisel pravo. Oni ga prebacili iz Ujedinjenih nacija u Brisel. I sad vam dođu ti
tako pametni. Što vrište izdaje kad se Vučić bori tamo u Briselu, šta će u Briselu? Pa zato što ste vi geniji to pitanje poslali tamo. I da je hteo Aleksandar Vučić da mu bude lakše. Ne 5 puta, ne 50 puta, nego 5000 puta u životu. Mogao je da kaže, vidite ovako, zatečeni uslovi su ovo što su mi ovi geniji ostavili. Ja tu sada nemam mnogo izbora. Ja tu sad nemam šta da radim. I svi bi znali da govori istinu. Ali nije hteo da se ponaša na taj način, nego je u tim nemogućim uslovima koje su mu ostavili, sa tim ništa što su mu ostavili, rešio da se bori. I pokazao da može u tim uslovima i recimo da 2013. napravi takvo rešenje za briselski sporazum u kom imamo zajednicu srpskih opština za koju danas vidite koliko je važna. I tad su ti isti vrištali ovo je izdaja. Tad su vrištali ovo je izdaja, nisu hteli da slušaju Srbe na Kosovu i Metohiji, nisu hteli da slušaju nikoga, samo sebe. Ali danas vidite koliko je važna, jer upravo to je ono što u ovoj teškoj situaciji naše pozicije drži i omogućava da bar mali deo tog pritiska sa naših leđa pređe, pa da neko nešto pita i Kurtija i Prištinu konačno, možda i po prvi put u istoriji ovog problema, ogromnog i strašnog problema koji traje, kao što vidite, mnogo godina, decenija, neki će da kažu i vekovima. Tako da sve je samo ne lako. Ali ti što vrište, to su oni na koje sam mislio kad sam vam na početku rekao, da rade u službi idealnog scenarija Aljbina Kurtija. Dakle, ne samo da su sve što su mogli uništavali. Uništavali Srpsko, Kosovo i Metohiju, uništavali interese naše države i naše pozicije. Onda kad su bili na vlasti, oni to rade i danas. Time što pritiskaju sopstvenu zemlju i traže da se izolujemo, da Kurti dobije na tacni sve. Da može samo ovako ruki da otrese i kaže, evo, Srba više nema, radim što hoće. Onda bilo naivno očekivati da ona posebna sjednica neće izgledati onako kako je izgledala. Pa ono je bilo jadno, da vam kažem. Jadno, tužno je bilo, bedno. Za svakoga koji je ono gledao, da oseti bilo šta sem sramote koju su napravili ti ljudi. Dakle, pričam uvek o istima. To su vam ovi iz DSS-a, Jovanović, koji sada vodi tu stranku, inače francuski državljanin, i to ste čuli. I to ne govorim zato što je to sad neki poseban greh, nego zato što su oni, ti isti, bili toliko bezobrazni da za druge ljude lažu, da su navodno imaoci tuđih pasoša, sem pasoša Republike Srbije, pokušavajući valjda time, ne znam, da nekoga ocrne, da nekoga oblati. Ništa sporno. Pa ne, nije to ništa sporno, ali da slažete, nije sporno imati, ali da slažete za drugog čoveka, e to je sporno. A još spornije, kad neko laže za drugog čoveka, a sam ima i ne misli da je to neki problem. E, vidite, ta isti, zajedno sa ovim zavetnicima, to je ova mala partija bračnog para Stamenkovski, to je i ova grupacija Dveri, Boško Obradović. Ti isti vam sve vreme se ponašaju na način da rade u interesu idealnog scenarija Aljbina Kurtija. Ti su vam došli na tu sednicu, potpuno spremljeni za onaj scenarij koji su izveli kasnije. To ste videli od prvog sekunda, kako su se uključila kamera u velikoj sali naše Narodne skupštine, mašu onim krpama, onim banerima, te ne znam izdaja, te idite na Kosovo i tako dalje. Gledati ih nije vam jasno čemu vi pričate, kome se vi obraćate. Onom čoveku koji ide da razgovara u tim nemogućim uslovima da se bori za Srbe i srpski narod, vi govorite da ide negde, vi koji sve vreme sedite tu, pa čak vam je teško i u sali da budete. U skupštini svoje da budete tamo gdje ste narodni poslanici, gdje imate obavezu da budete, nego vam je lakše da sedite tokom celog dana u kafiću. I onda ti mašu i videli ste šta su radili. Dakle, sve ono što su, da su samo pitali Aljbina Kurtija, mogli od njega da dobiju kao spisak lepih želja. Da ga je neko pitao, evo, kako bi ti naručio, kakvu scenu da vidiš iz Skupštine Srbije kad se raspravlja o Kosovu i Metohiji, sigurno bi to tako rekao i naručio. Pitanje da li bi mogao toliko dobro da smisli da bude u njegovom interesu kao što su mu oni uradili. Ali to je pre svega slika o njima. I videli ste da su i naši ljudi to razumeli sve. Razumeli sve i dobro procenili svakoga po tom danu i ponašanju koje je pokazao. Pa nisu bez razloga još tog istog dana, još se ta sednica nije ni završila. I kompletni odbori, i ako hoćete u Kosovskoj Mitrovici i Pokrajinski odbor za Kosovo i Metohiju, tih stranaka koje su tu sramotu radile, izdali saopštenja da ih napuštaju i neće više sa tim ljudima, sa tom brukom, da imaju ništa. I to se nastavili u periodu nakon toga. Mislim da onaj POKS više i ne postoji. Dakle, u 2-3 navrata više velikih funkcionera, velikih odbora ih je napustilo. Rekli bi, ajde, ovako je bila mala stranka, sada to praktično nema više. Napustili su i narodni poslanici i odbornici u Skupštini Beograda, ali i mnogih drugih opština i ove zavetnike, tako da razumeju ljudi sve. Jeste li očekivali u Srpskoj naprednoj stranci da će biti to jedinstvo u parlamentu kada je došao na sto ovaj francusko-njemački predlog? Znate šta, kad su tako velike teme u pitanju, kada su takve stvari, vi negde
ljudski želite da postoji jedinstvo. Vi negde se nadate da bi ljudi oko vas mogli da imaju toliko rezona da kažu, aj dobro, mi se inače ne volimo, mi se politički ne slažemo, mi se svađamo 10 puta dnevno na razne teme, ali ova je takva. Tema Kosova i Metohije je takva tema, ako hoćete, sudbine našeg naroda i budućnosti za Srbiju, hoće li je biti ili neće biti, ona je takva da ćemo oko nje da pokušamo da neki stav napravimo zajednički i da nešto radimo zajedno. Jer je to valjda u nekom interesu koji je iznad naših ličnih animoziteta. Mi se posvađali juče na sednici pa smo jedan drugom zapamtili. I onda ćemo da nastavimo svađu danas i preko sutra i da zaboravimo od čega je počela, ali mi takav odnos imamo jedan sa drugim. E, ovo je sad malo važnije. I od mene, i od tebe, i od onoga što smo pričali na prethodne 3 svađe, jedan drugom rekli, ovo je nešto što se tiče i naše dece, i ljudi koji oko nas žive, i onih koji ovom narodu pripadaju, a tek treba da se rode. Tako da, tome se nadate, ali treba budete realni u svemu. Treba budete realni i pokazalo se i na toj sednici da od tih ljudi, dakle, štetočina najobičnijih samoživih koji ni o čemu nisu u stanju da razmišljaju i baš ih briga i za Srbiju i za srpski narod, ne treba to da očekujemo u budućnosti. Tako da i tu smo sada neke stvari, rekao bih, razjasnili. Rekli ste tada nakon te sjednice da bi i Albancima i Kurtiju najviše odgovaralo kada bi se Srbi potukli u parlamentu. No eto, i ovi su rešili da im to priušte. Jeste li ispratili da su se neki stavovi opozicije u Srbiji podudarili sa stavovima predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika? On je rekao kada je taj predlog došao u javnosti na sto da se o tome treba odlučivati kroz apsolutno jedinstvo Srba i ono što je još opasnije, na što je upozoravao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, da se pitanje status ili kako god ne citiram, veže za pitanje i status Kosova i Metohije. To su i poruke koje su došle iz opozicije Srbije. Ako pričamo o ovim ljudima koji sam vam ja govorio malo pre, dakle, tu ne treba da pokušavate da tražite bilo kakav rezon ili obrazac. Ti su ljudi u stanju da vam kažu bilo šta. Kako je moguće da su se njihove poruke podudarile sa porukama predsjednika Republike Srpske koji podržava predsjednika Srbije i Srbiju u njenoj zvaničnoj politici? Dakle, Kakvu mi politiku vodimo kada je reč o Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, i to je potpuno jasno. Dakle, tu nema nikakvih nepoznanica. I sve što govori predsjednik Srbije, govori vrlo jasno i uvek na isti način. To nije pitanje da li je reč o nekom sastanku sa zvaničnikom koji dolazi iz jedne ili iz druge zemlje ili reč o obraćanju našoj javnosti. Uvek su vrlo jasni naši stavovi i po svim pojedinačnim pitanjima vezano za Kosovo i Metohiju i ovoga što podrazumeva ovaj sporazum koji ste pomenuli malo pre, predlog koji je prvo nastao kao francusko-nemački, to je sada de facto evropski, EU predlog. Dakle, iza toga su stali i to ljudi treba da imaju na umu. I oni koji u okviru Evropske unije nisu priznali takozvano Kosovo. I potpuno jasno govori predsjednik Srbije koja je naša politika, koji je naš stav, šta mi možemo da radimo, a šta nećemo. I oko čega mi ne možemo ni da pričamo. I da nikakve paralele niko u ime predsjednika Srbije ne pravi, jer niko ne treba da govori u ime Aleksandra Vučića, vrlo jasno. On svaki put kaže i šta misli, šta ćemo da radimo i svaki put se vidi da isključivo istinu govori. Tako da i po ovom pitanju stvari su potpuno jasne. Šta je ono što mi radimo, kakav je naš stav. Ali ako pitate šta sad govore ovi iz opozicije, pa da li se negde s nekim više ili manje slažu, ja pokušavam da vam objasnim. Mislim da je to negde i očigledno. Potpuno je nevažno što oni kažu. Jer ti su ljudi u stanju da vam kažu bilo šta. Dakle, danas belo, sutra crno, bez trunke odgovornosti. Nikakve razlike nema. Sjećate se u Skupštini Srbije, rekli su, ne smeš Vučiću da kažeš da nikad nećeš da prihvatiš Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Sjećate se toga. I slušaj, predsjednik Srbije klima glavom, rekao, ja sad ću da, kad dobijem reč, da vam kažem. I ne jednom, nego 5 puta im ponovi. Nikada neću priznati takozvano Kosovo i nikada neću dati saglasnost za Kosovo u Ujedinjenim nacijama. I oni ga gledaju ovako. Očekujete da će da aplaudiraju da kažu, e, to smo hteli da čujemo svaka ti čast. Ne, njima je krivo što su to čuli. Jer su se oni nadali da će čuti bilo šta drugo, pa da onda mogu da kažu, e, vidiš, na to smo mislili. Ne, 5 puta im ponavlja, a vidite, oni se sekiraju, oni se jedu, što je to tako. E onda vam prođe 3 dana, ako i toliko. Prave tribinu. Okupljaju se isti ti lažni desničari. Lažni zato što po definiciji desničar se bori za nacionalne interese, ovi se bore samo za svoje. Naprave tribinu i onda objašnjavaju na toj tribini. E, ali ovo što kaže Vučić, nećemo nikada dozvolimo takozvanom Kosovu Ujedinjene nacije. Nije to važno. Ti možeš i da budeš u UN-u i da ne budeš u UN-u, opet to ne znači ništa. Dakle, oni koji su hteli
da linčuju predsjednika Srbije pod lažnom optužbom, hoćete da pustite Kosovo u Ujedinjene nacije, ti vam ne prođe ni tri dana, a bukvalno ni tri dana, kažu, on nije ni bitno, i da bude i da ne bude. I onda šta očekujete od njih više? Hoćete neki rezon, hoćete da izvučete neku logiku? Logike nema. Ti su ljudi u stanju da vam budu danas najveći Rusi na svetu, sutra najveći Ukrajinci na svetu. Bez ikakvog obzira prema istini i prema stavu. Nikakvog tu stava nema. Jedini njihov stav je daj vlast. A da bi došli do te vlasti, jedino što ih zanima, jedini cilj, ako hoćete sada taktički, strateški im je, daj da rušimo Vučića. I ničeg drugog nema. Bukvalno drugog pravila nema. Nema politike, nema sadržaja, nema stava ni oko čega. Samo daj da rušimo Vučića. Nekad mislite, aj banalizuju ljudi, vole tako da pričaju da stvari pojednostave. Ali onda čujete da to nije nikakvo karikiranje. Oni to bukvalno tako formulišu. Kažu, treba da pravimo koaliciju da rušimo Vučića. Po znacima navoda da to bude naziv koalicije. To je rekao Ćuta Jovanović, inače iz ekipe Zelenih, koji su, pazite sada, potpuno prihvatljivi partneri ovima što glavu daju, a Kosovo ne daje. U stvari, pasoš ne daju. Tome je problem. Ovaj strani koji imaju neće da ga se odreknu francuski. Dakle, za njih je potpuno prihvatljiv i taj zeleni blok i onaj zeleno-levi i oni žuti koji vam, dok se sve ovo dešava, otvoreno govore da oni podržavaju nezavisno Kosovo, da oni misle da je to realnost. I onda vidite da tu nikakvog obzira nema, nema nikakvog principa i nikakve politike. Njima je savršeno prihvatljiv i taj što kaže da je Kosovo nezavisno, samo ako će zajedno da budu protiv Aleksandra Vučića. Evo, to vam je najjednostavnije moguće, ali suštinski najtačnije moguće. Kompletna politička slika na sceni srpskoj danas, koju imate sve te takozvane leve i takozvane desne, koji pokušavaju da se udruže oko čega da budu protiv Aleksandra Vučića. Ako treba i protiv Srbije, samo da budu protiv Aleksandra Vučića. Ostali ste dužni odgovor vezano za Republiku Srpsku. Hajde da malo promijenimo. Je li vam nelogično da kad predsjednik Srbije kaže ne može se vezivati pitanje Republike Srpske i Kosova, to ne dolazi u obzir i to nije ni u čijem interesu od Srba, da iz Republike Srpske dođe poruka da se ta pitanja trebaju vezati? Dakle, naš stav, da vam ponovim, je potpuno jasan. Mi poštujemo. Zanima me kako iščitavate tu poruku iz Republike Srpske? Na ovaj način kojem objašnjavam sada. Dakle, mi imamo svoju državnu politiku, razumem ja, dakle, i specifičnosti političke scene u Republici Srpskoj i u BiH, ako hoćete. Tako da to su stvari koje kao predsjednik Skupštine Srbije ne mogu da komentarišem na nivou međusobnih odnosa različitih aktera. Ali za nas je važno kakvu mi državnu politiku vodimo. I pitanje Bosne i Hercegovine je jedno od onih na kojima se vidi principijelnost naše politike. Jer svi znaju, dakle, i koliko ljubavi imamo za Republiku Srpsku, koliko ljubavi imamo za naš narod ovdje. Ali uz to vi ćete uvek od nas čuti rečenicu. Poštujemo suverenitet i integritet svake zemlje, što se odnosi na Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku u okviru Bosne i Hercegovine. I nikada nećete od nas čuti da govorimo nešto drugačije. Jer na taj način mi čuvamo svoje državne pozicije, Kosovo i Metohiju, svakako. I na isti način ćete čuti da uvek komentarišemo i bilo koju drugu zemlju. Znate, nema ništa, rekao bih, ironičnije nego kada danas čujete da vam neko govori kunemo se u suverenitet i integritet kao svetinju, evo, branimo Ukrajinu. A onda, ta isti koji je to izgovorio, kad ga pitate, a što ćemo sa Srbijom? Onda zastane ovako, pa pogleda, pa shvati u čemu je stvar. Da je priznao da se ruši i gazi međunarodno pravo na primjeru Srbije. Da je rekao da je za njega Kosovo nezavisno, dakle, to sad tu više nije važno, a onda vam se danas zaklinje da je to najveća svetinja koja u kosmosu postoji. E, onda vam je jasno zašto je za nas važno da to uvek bude naš potpuno jasan stav. Ako hoćete, to je i fair, to je korektno, ali to je duboko u interesu naše države i politike koju vodimo. I ne jednom, nego čini mi se mnogo puta sam video da se promeni izraz lica kod nekih koji se tako zaklinju u svetinje kada je o Ukrajini reč, a kada kažete da i mi mislimo da je to tako, da važi za tu zemlju kao što mislimo i za Srbiju. Šta vi mislite da važi za Srbiju? Onda nekako promene raspoloženje u trenutku, pa se pređe na druge teme. Ali jasno vam je onda koliko je situacija složena i šta to sve za nas znači. I koliko pažljivo morate da se borite, koliko pažljivo morate svaki potez da vagate i da ga povlačite, da uvek razmišljate ne o jednom, nego o 10 njih unapred. Mislim da je to skoro u jednom izvanrednom članku za RIA Novosti ruski novinar Bavirin opisao.
Kako u jednu sliku da stavite, kako u jednoj slici da opišete ono što radi danas Aleksandar Vučić na ovako teško komplikovanoj geopolitičkoj sceni? Kaže, on bukvalno, kad ga tamo negde opominju, ne smeš da koristiš dve stolice, ne smeš da imaš tri stolice, moraš da imaš ne znam koliko stolice, kaže, on bukvalno žonglira na tim stolicama. I to na prostoru tako skučenom da nije vam jasno gde mogu nogari da stanu. A on to sve vreme radi toliko uspešno da ovi oko njega ne razumeju kako mu polazi za rukom. Ne shvataju šta radi. E, sad ćemo da pričamo oko njega, znate šta kaže Bavirin? Oko njega dok se na taj način bori, tom veštinom, u nemogućim uslovima, oko njega trče histerične veverice koje sve vreme navijaju da mu se neka stolica izmakne, da se neki nogar slomi i da padne, da se slome i Vučić i Srbija. E, te histerične veverice, to su vam oni koji su nam državu brukali, pre svega same sebe sramotili u Skupštini Srbije i koji će danas da vam govore sve najgore o državnoj politici koju vodimo, zato što se valjda za Srbe i Srbiju borimo, a što nismo kao oni rekli, nosi sve, ništa nije važno, nego samo daj nama da bude dobro, mi da imamo fotelje i para. Ima li tih veverica u okruženju Srbije? Pa ja tu pre svega čitam one koji navijaju da mi propadnemo na našoj unutrašnjoj političkoj sceni, ima ih i u okolini ne tako malo, jer nije nikakva tajna. Postoje oni kojima je Srbija dobra, ako nije uspešna. Ako je Srbija ne negde u proseku ako posmatramo region, nego ako je značajno, značajno ispod toga. Ako je po mogućstvu toliko nemoćna, toliko ponižena, da mogu kao krpu da je tretiraju, onda je okej. Okay. Ni tad nije dobra. Ni tad nije dobra. Bila bi dovoljno dobra, možda taman da je uopšte nema. Ali tad je, da kažeš, prihvatljiva. A Srbija koja vodi računa o sebi, koja vodi svoju politiku, ovakvu kakvu vodi danas, slobodnu, suverenu, nezavisnu, Srbija koja je u stanju da se i izbori za te svoje interese, pa da napreduje čak i ovako teškim i komplikovanim uslovima, ta ne samo da im je neprihvatljiva. Tu ne mogu očima da vide. Tako da, ima tih histeričnih veverica, u pravu ste, i u okruženju, pa ima i malo i šire od okruženja. Ali da ponovim, vaše je da razumete da je to tako. Svaka čast svima, oni imaju svoje interese, imaju pravo na njih, ali imamo i mi svoje. I za razliku od nekih vremena kada smo bili tuđa krpa, samo nismo smeli reč da pustimo, kamoli da se za nešto borimo, sad to radimo. Imamo mi te svoje interese. Nastavljamo razgovor nakon drugog bloka EPP-a. Reklame, pa nastavljamo razgovor. Emisija Mat, poštovani gledalci, vaš i naš gost večeras je predsjednik Narodne skupštine Srbije i potpredsjednik Srpske napredne stranke Vladimir Orlić. Došli smo do Bosne i Hercegovine, rekli ste naravno i ponovili tu poruku predsjednika da poštujete integritet i suverenitet BiH, volite Republiku Srpsku. Da li očekujete više od Sarajeva kad ispružite ruku prijateljstva? Logično bi negde bilo da na pruženu ruku dobijete reakciju koja znači razumevanje, spremnost na saradnju, ili tako. E sad, što negde pokazalo se u ovim regionalnim okvirima, postane za neke pravilo da na pruženu ruku odgovore odbijanjem saradnje, ja da vam kažem, to je pre svega pitanje za te druge. Dakle, nikad ne grešite vi kada kažete hoću da gledam u budućnost, nikad ne grešite kada zauzmete stav ja razumem da je i za mene, i za vas, i za sve oko nas važno da na nečemu radimo zajedno. Jer tako možemo da budemo uspešniji svi zajedno. Kad vam ne bude rezon, ja tražim da onome preko puta bude loše. Pa makar to značilo da i meni bude lošije nego što bih mogao da napredujem. Dakle, kad se ponašate suprotno tome, nema razloga da se bilo kome za to izvinjavate. E sad, onaj ko to neće da razume, ima neke svoje razloge. Po pravilu negde se pokazuje. To su vam ljudi koji su duboko nezadovoljni sobstvenim neuspehom. Jer vidite, neko pogleda Srbiju što je uspjela da napravi u posljednjih 5-10 godina, pa kad se uporedi sa onim odakle je krenula i kakvi su tada odnosi bili, shvati da sam ne može da kaže za sebe da je bio toliko uspešan. Jer znate, pre tih 10 ili nešto više godina Srbija je bila na samom začelju. Pogledate region, pogledate kako su se kretale plate, penzije, ako hoćete i kakav je bio godišnji rast, ne samo trendovi. Srbija koja u tom trenutku ne samo da je bila na samom dnu, nego je bila u žestokoj silaznoj putanji u kojoj je sve samo tonulo i propadalo. Koje je za 4 godine tadašnje vlade
izgubila više od pola miliona radnih mesta. Dakle, to je bila jedna katastrofa i naravno da su se u odnosu na takvu Srbiju mnogi osjećali zadovoljno, uspešno. E onda vidite neke godine druge dolaze kada Srbija počne da vodi računa o sebi, kada krene da se bori. To su upravo godine kada našu državnu politiku predvodi predsednik Srbije. Tada na mestu predsednika vlade. I zašto su da BiH ne bi malo primakla tu, evo recimo inicijativa Otvoreni Balkan Sarajevo, to odbija izričito. Kažem vam, podrazumevalo bi da ti ljudi prihvate da mogu da sarađuju sa Srbijom koja je uspešna. Takva, iz razloga koje sam objasnim, očigledno nije po volji. Drugo, ima tu nezadovoljstva činjenicom šta je sve Srbija uspela da napravi, a oni nisu. Treće, ima tu mnogo pravdanja pred sobstvenim biračima, pred onim narativom koji namjerno gajite u sobstvenom društvu. Jer kad neko navikne da dobije izbore time što će da govori o Srbiji kao nekome ko je neprijatelj, o srpskom narodu kao nekome protiv koga se treba boriti, a ne sa kim treba raditi, to je onda upada u klopku tog sobstvenog narativa. I da počne da razmišlja na racionalan način, ima problem sa onim što je gajio, sa odnosom koji je pokušavao da pravi, što je naravno sve potpuno pogrešno. A sve to može da se prevaziđe. Samo treba da bude volje. Treba da bude rezona. Nije nemoguće ništa. Znate, vidite, makar sada i Sarajeva, evo kad se malo izmiješale su se te poluge vlasti, imamo SDA nije više tu, tu je nova partija, zapravo skup partija. Jel ima malo pozitivnijih signala? Ne mogu da idem toliko precizno da vam kažem eksplicitno da vidim desit će se to i to tad i tad. Naravno i ne očekujemo. Vreme uvek radi svoje. Sad naravno može da radi u onom pravom pozitivnom smeru, možda i ne tako, možda radi drugačije. Ali da je moguće, jeste, to vidite već sada. Na osnovu čega vidite da je moguće? Vidite na osnovu onoga što se već desilo. Pogledajte današnju Srbiju i pogledajte na primjer današnju Albaniju. Pa se vratite malo kroz istoriju. Sjetite se kakva je bila istorija odnosa između Srba, Albanaca i šta biste rekli na osnovu onoga što smo imali kao iskustva, ako hoćete pre 2, 3, 5 decenije ili da ne idemo dalje u prošlost. Rekli biste teško da će tu moći da budu bilo kada, čak i pristojni odnosi. A danas ih imamo više nego pristojni. Gospodine Rama. Tako je. Dakle, vrlo već inicijatori dobrih projekata. Dakle, ovaj projekat Otvoreni Balkan, rekao bih, pokazao je u praksi već. To je realna stvar. To nije nešto što sad vam neko objašnjava pa vas ubeđuje. A vi ćete mu verujete ili nećete. Ne, vidi se. Vidi se, samo pogledajte svojim očima. Da je moguće napraviti tu vrstu odnosa i uz tešku prethodnu zajedničku ili međusobnu istoriju. I da možete da napravite i konkretne merljive rezultate kada je reč o ekonomskom napretku, napretku koji se tiče saobraćaja, infrastrukture, tržišta rada sutra, tako da bude nešto bolje svakome ko učestvuje u toj vrsti odnosa ili saradnje. Ali nije sve čisto u brojevima i nije sve samo tehnička stvar. Da doprinese i uspostavljanju boljih političkih odnosa, boljih odnosa među običnim narodom, među ljudima. Dakle, to je također jedna od pozitivnih posljedica onog projekta koji mi danas zovemo Otvoreni Balkan. I mogu vam kažem vrlo otvoreno, jako smo ponosni na činjenicu da je takva inicijativa upravo iz naše zemlje potekla. Znate kad je prvi put predsjednik Srbije govorio o perspektivi zajedničkog tržišta za sve nas koji živimo u ovom delu Evrope? Ja se toga sećam, to je bilo negde vreme 2017. godine. Još tada? Pa naravno, moralo je da prođe neko vreme da se mnogo razgovara, da se mnogo razmišlja, planira, da se nešto pokuša. Ali vidite, danas to postoji kao izvanredna inicijativa koja među vremenu samo dobija dodatni zamah. Nova rešenja pravimo, biće sada uskoro i one digitalne kartice. Tako da će svako ko je građanin jedna od država koje pripadaju inicijativi Otvoreni Balkan, dakle u ovom trenutku to su Srbija, Severna Makedonija, Albanija, ali sa potpuno otvorenim vratima za učešće svih drugih koji to eventualno žele, i mi bismo voljeli da i drugi žele da se pridruže. To su nove stvari koje uvodimo. Pa ste vidjeli sada, bit će tu i brzi prolaz, tako da ne bude zadržavanja ili da se maksimalno skrati prilikom prelaska u perspektivi da uopšte ne osetite da li ste na delu autoputa koji pripada Srbiji ili Severnoj Makedoniji, da to ide fantastično, da ne zadržavamo kamione, silan novac, gubimo svi. Samo po tom osnovu, kao i sve drugo dakle što radimo. To jeste perspektiva, nešto što se kao realnost već pokazalo moguće. I to ćemo sigurno da nastavimo da radimo dalje. E sad, ko
drugi želi ili ne želi da učestvuje u tome, potpuno je stvar slobodne volje. Ali za razliku od nekih drugih koje bi vam možda diktirali Evropska unija ili ne znam ko, ovo je nešto što je potpuno naše. I tako postavljeno, da ne možete jednim drugima da smetate, da nema ucenjivanja. E sad, kao ako ti ne uradiš po mome, onda ću tebe da blokiram, da uradiš nešto sa onim trećim što bi moglo vama da koristi. Ne, ovdje toga nema. I rekao bih da su politički lideri, ali ono što je mnogo važnije, naši građani, narod je razumeo da je to dobro, korisno i da nam omogućava još bolji uspešni rast. Pa zamislite kako bi tek izgledale investicije koje dolaze ukupno posmatrano, ukupno u ovaj region ceo, kada bismo mi svi zajedno nastupali kao jedno veliko tržište, ko možeš da se krećeš kako god želiš, da je tvoj kapital jednako siguran, imaš približno identične uslove svuda, da možeš vrlo brzo robu da prevezeš sve na drugo mesto, naravno da završimo sa infrastrukturom sve ono što radimo i mi u Srbiji, dakle na nacionalnom nivou, ali ono što radimo i sa drugima, tako da tu budu i dobri putevi, da se brzo stiže, da granice više nisu prepreka. To bi bilo fantastična stvar, naravno, i pomoglo bi daljem napretku celog regiona. Dakle, ono, svima zajedno da nam bude bolje i svakom od nas pojedinačno. I da nemaš problem s tim što je neko napredovo 10%, jer vidi, ako si ti napredovo u isto vreme 15-20, pa treba da budeš samo zadovoljni. I lepše ti je i bolje nego da si bez tih 15-20% rasta u nekom segmentu ili u nekom sektoru ostao. To je, rekao bih, vrlo jasna, vrlo zdrava logika i je neki racionalan odnos. Ali u politici ne možete bez emocija i to znamo svi i ume to nekad potpuno da zamagli racio. Naše je da to umemo da prevaziđemo na pravi način, opet radeći u sobstvenom interesu. U prvom redu tu su vas podržale Sjedinjene Američke Države i Evropska unija. Evropska unija i Srbija, kako stoje te stvari danas? Kako stoje integracije? Kako stoji pregovarački proces? Srbija je zemlja na evropskom putu. Tu se ništa promenilo nije. Jel nam se čini ili je istina da tu malo ima malo zastoja u otvaranju klastera? Da, to najviše vole da vam pričaju o tome da je neki zastoj, da je, kako kažu, čak blokada. Oni koji su navodno mnogo zainteresovani za evropsku perspektivu Srbije, znate o kome vam govorim, to su pre svega ovi kod nas, na domaćoj sceni. I mislim tu i na političke i na medijske aktere, koji su navodno nešto strašno zabrinuti za te stvari i sve tvrde da bi oni mnogo bolje i uspešnije radili. Samo kad ih pitate, kad su bili na vlasti, a bili su, svi su bili na vlasti, koliko su recimo tih pregovaračkih poglavlja koje ste pomenuli otvorili? Znate koliko? Nula. I sad, malo im je to nešto, sporo im je to što je Srbija od 35 ukupno otvorila do sada 22. Sad smo prešli na ovu metodologiju sa klasterima, pa vi odjednom onda otvorate po nekoliko nekih novih koje već niste ranije. Dakle, ovih 22 to je malo, to je sporo, a njihovih nula, to nije bilo malo. Nula je bilo više od 22, a tako vam je za sve. Dakle, vi kad pogledate bilo koji segment državne politike, ako hoćete društvenog života, oblasti koje se države tiče, da se uporedi od strane tih dežurnih kritičara svega postojeća, kojima ništa ne valja, sa ovim što imamo danas, to su vam takva poređenja. Evo, njihova nula je bila veća od današnjih 22. Isto im je tako bilo za prugi. Znate koliko su kilometara nove pruge uradili? Za koliko? Više od deceniju svoje vlasti. Pa isto nula. A onda će danas da vam se pojave i kažu, a ne, nije dovoljno dobro da li ste vi uradili 100, 200 ili 300 kilometara nove pruge i što pričamo o tome da li danas super brzi voz koji imamo, više ga ne gledamo samo na televiziji, da li on ide 160 ili 200 na sat. To je veliki problem. A što su oni imali 0 kilometara nove pruge i što je voz išao 40, to se podrazumevalo, to je bilo odlično i bolje. E, tako vam i sve drugo. Kada pričamo o odnosu sa Evropskom unijom, jeste on danas opterećen geopolitičkom situacijom, nije to nikakva tajna, to se zna. Mi smo sa svoje strane mnogo posla uradili i činimo ga konstantno. Evo, ako pogledate poslednje što je važno iz tog ugla evropskih integracija, što oni na poseban način gledaju i mere, mi smo nedavno usvojili, to je naša Narodna skupština uradila, set zakona kojima smo završili onu reformu pravosuđa, činjenički ga zaista, suštinski, slobodnim, dakle nezavisnim od političkih pritisaka u svakom smislu. Do sada vam je bilo ono, Skupština će da bira sudije, Skupština će da bira tužioce, politika može na to da utiče, a samo je na tome koji je u datom momentu u poziciji da tu politiku vodi i njegove savesti. Hoće li ili neće to da zloupotrebi? Mi to nikad nismo hteli da radimo, ali videli smo kako to izgleda kad neko hoće da zloupotrebi. Pa 2009. ovi što danas kažu, usporila su evropske integracije, nešto to nije dovoljno dobro. Znate što su radili? Pa nešto zbog čega su nam zatvarali vrata svuda u Evropi.
grozili se onoga što smo uradili 2009. Oni su bukvalno masakrirali naše pravosuđe, obogaljili ga trajno. Uzeli su bez trunke srama u svojim partijskim ćelijama, po podrumima nekim na sastancima u budžacima, pravili spiskove. Sad ćemo ovog sudiju da smenimo, sad ćemo ovog sudiju da stavimo. Sad ćemo ovog tužioca da smenimo, a onog tužioca da stavimo. A što ove da smenimo? Zato što rade svoj posao kao profesionalci. A što ove da stavimo? Pazite, sad ništa ne karikiram. Ponovo vam od reči do reči govorim šta su oni stavili u svoje zvanične odluke i akte. Zato što uvek odbija da vodi postupak protiv nas i naše partije. Zato što uvek sudi onako kako mu mi kažemo. Zato što kad ga zamoliš, on ti učini. I nisu se, toliko su bahati bili, nisu se stideli da potpišu takve papire i takve konstatacije, da stave pečat opštinskog odbora tada vladajuće stranke, pa stave s druge strane pečat opštine ili grada. I onda to pošalju za Beograd da se realizuje. I po tome takozvanu reformu napravili. Dakle, uništili nam državu. Mislim da je pokojna Verica Barać rekla onaj lopovluk koji su proizveli, onakav strašan, on je ništa u odnosu na ono što su državi uradili tom reformom. E sada da to više nikada ne zavisi ni od čije slobodne volje, da to bude praktično nemoguće da se učini. Mi smo proveli reformu pravu. Promenili ustav u delu koji se odnosi na pravosuđe, prošli kroz referendum, usvojili nove zakone i sada da pitate bilo koga iz Evrope šta je uradila Srbija, reći će fantastičan napredak, kapa dole. E, da li sad to znači da će i da nam otvore klaster za koji smo spremni? Ne znači automatski. I tu treba političke volje. To ako je pojedinačne države članice, ali šta je za nas važno? Ajde, ako i ne budete zvanične evaluacije s njihove strane, na taj način da oni zaista uvaže, da pokažu da poštuju ono što je Srbija uradila. Opet je za nas najvažnije što smo mi to uradili. Znači, ne zbog nečijeg priznanja, ne zbog još jednog broja u otvorenim poglavljima, nego zbog nas samih. Za našu državu je važno, za naš narod je važno da mi imamo suštinski, slobodno, nezavisno, samostalno pravosuđe, jer će to da nam omogućava da nam život bude bolji, da nam država bude uspešnija. Na kraju krajeva, ako hoćete i kroz brojeve da pričamo, neki će tamo investitor da kaže, vidi, u ovoj Srbiji ja mogu da radim, da poslujem, jer ja vidim da tamo sigurno niko neće da me ocenje. Evo to, svi iz regiona gledaju u Srbiju i to je, ja mislim, dominantna tema kada se kaže sad Srbija i region. Kako Srbija uspjeva da dovede te investitore? A recimo u Republici Srpskoj nema nikog. A borimo se, naravno. Znači, na tome morate da radite. Ajde, evo minut časa. Kako se borite? Danonoćno da radite. Dakle, pričaju vam kao mnogo je strašno i ne znam kako je loše kad se država oko toga angažuje. Pa vam kažu ti što su najpametniji na svetu, ne, to treba da bude ambijent sam po sebi takav. Pa kad je ambijent divan, onda neko dođe i onda to sve funkcioniše samo od sebe. Jest. To kad bi tako padalo sa neba, to bi onda tako padalo na sve strane. A to se ne dešava. Nego morate da razmišljate dobro. Prvo da vidite gde vam je važno da neku investiciju dovedete. Za nas je to bilo jedno od najkrupnijih pitanja. Mi smo imali kompletne delove države, delove Srbije, u kojima ne da nije bilo nijedne investicije po deceniju, dve, tri ili duže, nego čak i ono što je postojalo, nešto malo proizvodnje, nam je nestajalo. Nestajalo u onim tragičnim 90. godinama zbog ratova, sankcija i svega drugog, nestajalo u onim lopovskim 2000-itim, zato što je samo gledao ko će šta da očerupa. Pa baš ih je bilo briga što će da ostavlja. I onda vi zaključite, moramo negde da obezbedimo investiciju. Hajde, šta tu možemo da ponudimo? Da li je to kraj koji je možda bogat nečim posebnim na određeni način ili tu možemo neku proizvodnju da radimo? Recimo, jug Srbije ima dobru tradiciju proizvodnje tekstila. Hajde vidimo sada ko se time bavi. Pa pronađete firme u inostranstvu koje rade takve stvari, koje su zainteresovane, već postoje negde u regionu. Za njih bi bilo zgodno, aha, ako su negde pravili magacinski prostor ili imaju distribucioni centar, za njih bi bilo logičnije i lakše nego za neke druge da dođu. Pa razgovarate sa njima. Oni vam kažu, da, mi možemo da dođemo, ali kažu vam, treba nam put. E, onda morate da razmišljate o tome. Pa da vodite politiku na taj način da ulažete u tu infrastrukturu koja će da bude investitoru dobar dokaz da ste ozbiljni, ali da mu da odgovor na ona pitanja sa kojima se pojavljuje kada razgovarate hoće li negde ili neće da se pojavi. Pa onda morate voditi računa, aha, sad imam put, ali treba će mu gas. Pa o tome da razmišljate, to nije nešto što možete da uradite od ponedeljka do srede, nego morate time da se bavite. E, to je ono što je naša politika radila svoje vreme, dakle, ono čemu smo insistirali, da se na takav način ponašamo ozbiljan, odgovoran, domaćinski, razumevši što to donosi u perspektivi. A svaka investicija na taj način dovedena, pa to je zlata vredno.
Znači, to se ne samo vraća, tu vam udruju. E, dali ste, ne znam, subvenciju po radnom mestu, 2, 5 ili 15 hiljada, pa bravo, genije, hvala ti. Ako dobija subvenciju u susednoj državi, recimo u Bugarskoj i Rumuniji, pa mora s njim da se takmičiš. Ali ajde, dobro, daćemo evo, tebi. Ja garantujem da ima daćemo i tebi. Nije problem nikakav. 100.000 građana Republike Srpske da se ne bi bunili ni za kakvu subvenciju da dođe neki strani investitor. A bune se ovi geni koji vam kažu, znaš, izdaja je kada ti dovedeš stranog investitora. To isti ovi pametni. Prije svega toga postoji jedna rečenica, to je stvaranje povoljnog poslovnog okruženja, ambijenta. Tako je. I kažu svi da je zapravo Srbija prvo to uradila. Kako se to radi? Kada vam pričaju o tom ambijentu, znate šta najviše vole da vam kažu ovi što im ništa nije dobro i sve im živo smeta, samo je sve milion puta uspešnije nego njihovo vreme. Oni kažu, ne, znaš, doći će strani investitor, i to jednako iz bilo koje zemlje, doći će iz ovih najvećih i najbogatijih, ako ti imaš dobru vladavinu prava. E, ako imaš dobru vladavinu prava, onda ne treba ni put da obezbediš, ni gasni priključak, ni subvencije državne. E, pošto je to relacija koja je dvosmerna, ja volim na to da kažem, da zaključim. E, pa vidi, to što dolaze kod nas iz tih najvećih, najbogatijih država koje su uvek bile primer demokratije za ceo svet, pa zar vam to nije najbolji mogući dokaz da danas imamo vladavinu prava kao što nikada ranije nismo? Je li tako? Jer bi došao neko iz Nemačke da investira, a onoliko dolaze u Srbiju i ove i prethodnih godina, da on ne misli da je njegov kapital tu siguran? Ne bi došao. E, to vam je dokaz da on misli, poslovni čovjek misli, da tu vladavinu prava imamo jako dobru. I ne možete vi njega na političke priče i fazone da prevarite. Ne, on je vrlo pametan. Da nije pametan, ne bi bio uspešan koliko jeste, ne bi imao imperiju poslovnu koju ima. On uvek razmišlja o tome koji je njegov interes i da li će da se prevari. I neće sebi da dozvoli da se prevari jer može mnogo skupo da ga košta. Dakle, taj je mnogo, mnogo dobro promislio. Mnogo bolje nego recimo i neki birokrata u Briselu ili neki sitni zajedljivac koji nešto radi u regionu, nekom se politikom bavi. Ili u Srbiji, svejedno. Dakle, taj je dobro procenio da Srbija ima vrlo dobru vladavinu prava i da vremenom, kao što vidite, sve više i više napreduje i u toj vladavini prava. Jer Srbija iz godine u godinu privlači samo sve više i više direktnih stranih investicija. Ste vidjeli, prošle godine to je na preko 4 milijarde išlo. Na oko 4,4. Početak ove je takav, toliko dobar, da smo mogli da kažemo, vidi se da ide dobro kao prošla godina i nešto bolje. I naravno, nikad ne treba da završite, ne znam, u nekoj samozaljubljenosti i kažete sad sam ja najbolji na svetu, sad sam završio, mogu da idem na odmor. Ne. Uvek morate da gurate dalje. Jer u ekonomiji možda više nego u bilo kojoj drugoj oblasti važi vam ono pravilo. Ko ne napreduje, taj nazaduje. Uvek morate stalno da radite, da se trudite da gurate još više. Mišljajući na taj način, radeći na taj način, mi smo uspeli da privlačimo strane investicije svake godine, otprilike dvostruko bolje i ubedljivije nego svi ostali zajedno. Svi ostali zajedno. Ali šta vam to omogućava? To vam omogućava onu ekonomsku bazu. Kad smo pričali o Kosovu i Metohiji, pa sam vam rekao jednu trenutku, ne može država ni jednu politiku da vodi, ni u jednoj oblasti, ako nema tu ekonomiju dobru i zdravu. E, pošto smo to uspeli da obezbedimo, onda, zahvaljujući tome, vi možete i autoput da radite, vi možete i tu super brzu prugu konačno da napravite, a možete i da radite ono što ljude negde najviše zanima, da konstantno povećavate plate, penzije. Sećate se koliko su se neki u Srbiji smijali, možda niste to tada pratili na taj način. 2014. godine, kad je Aleksandar Vučić u Skupštini Srbije rekao, pazite, tada, doći ćemo mi do vrednosti prosečne plate u Srbiji od 500 evra. A ovi iz bivšeg režima ga gledaju i smeju se. I kaže jedan od njih, ja to pamtim, bio sam u sali tada, pamtit ću ceo život. E, ako se to ikad desi, svi mi treba da glasamo za tebe. Toliko su bili ubeđeni da je to nemoguće. Bilo neshvatljivo, bilo prosečna plata 329 evra. Na sljedećim izborima apsolutna podrška. E, to onda znači da kad bi bili od reči, svi bi oni sada trebali da glasaju za onu politiku u koju nisu verovali koliko uspešna može da bude, pa je pokazala da može toliko i još uspešnije od toga. I onda, šta ste tu negdje zaključili? Da razumemo na koji način treba da radimo. Da ta politika ne samo da je realna, nego jeste uspešna. I da možete da verujete. Kada ta politika postavi neki cilj, da možete da verujete da je taj cilj dosežen. Tako da, kad vam kaže sada Aleksandar Vučić ili ako hoćete ministar financija, neku u vladi Srbije, šta su naši planovi i projekcije za ovu godinu, za sljedeću. Ljudi u Srbiji to već znaju. To je nešto što je realno. Nisu nas lagali do sada, ne, naprotiv, uvek je bilo onako kako kažu i to je nešto što će zaista da se desi, što će da bude. I ono što jeste naše predviđanje i projekcija 2025. godina, prosječna zarada u Srbiji da bude iznad vrednosti 1000 evra.
E sad, da ste to nekome rekli 2012. godine na ondašnju prosječnu zaradu 329, ko bi vam verovao? Realno niko. Ali vidite, uspevate na taj način realnost da učinite onakvom kakvu želite, odnosno kakvu smatrate da zaslužujete. Morate na tome mnogo da radite. I to vam je odgovor i za ove investicije. Da radite, da noć, da se borite. Kako Srbija uspjeva da bude jedina država u Evropi da ne uvede sankcije Rusiji? To, rekao bih, zna i osjeća lično predsjednik Srbije. Ljudi, naravno, u vladi koji su zaduženi da u sve muke i pritiske koje danas postoje realni na mnogo različitih polja i po različitim pitanjima, i ne samo za nas, da tu budemo potpuno otvoreni fer, tako je za sve u Evropi danas, izvan Evrope, ali u Evropi posebno i pogotovo. Dakle, samo oni ljudi koji su nosioci državne politike i koji znaju sa kakvim se pritiscima suočavamo sa raznih strana, oni zaista znaju kako je. Slično kao za one razgovore u Briselu ili u Ohridu što su bili. Znači, lako je nama da pričamo i da komentarišemo, ali koliko je to zaista teško i koliko ume da bude i mučno, to zna samo onaj koji u tome lično učestvuje. Tako da na tome, što bi rekao Bavirinka, pa da izdrži to. Je li to ono kako kaže predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, mi ćemo ovako dok nas ne pritjeraju... Dok ne ugrozi naše vitalne državne i nacionalne interese. A onda ćemo vidjeti šta ćemo. Pa da, ali to je pošteno. I to je, rekao bih, potpuno fair odnos prema našim građanima pre svega. Dakle, mi smo rekli, mi želimo stvari ovako. Postavili smo ih, za to se borimo, na taj način radimo. Ali uvek vam kažemo, štitit ćemo vas i vaš interes u svakom trenutku. Ako bude postojala mogućnost da za vas bude prevelika cena toga, da onda nešto moramo da menjamo, reći ćemo vam to. Ali to je pošteno. Dakle, bez nekih krupnih reči, zaklinjanja, znate ko ovi što vrište kada se Aleksandar Vučić bori i uspeva da izbori nešto naspram njihovog ništa na Kosovu i Metohiji, pa kažu onako srce parajuće, neću Mercedes, hoću Gračanicu. A pritom voze Mercedes, ti što vam to kažu. Dakle, ti sami imaju taj auto, baš Mercedes. Mislim da su u Stamenkovski u tom Mercedesu zaustavili s alkotestom. Nije bitno. Dakle, ti ljudi kad vam pričaju, zaklinju se, neću ovo, hoću ono, pa vi ne znate od tako velikih i krupnih reči kako suza da vam ne padne. Nikad se nije tom patetikom bavio predsjednik Srbije, nego je govorio vrlo realno i konkretno. Nije rekao, zaklinjem se, evo, ne znam šta, nikada mi nećemo uraditi ovo ili ono vezano za Rusiju, sankcije. Rekao je, ovu ćemo politiku da vodimo. Dokle? Dokle god možemo. Dokle god možemo da izdržimo. Ali ovi što su pričali, laže vas Aleksandar Vučić. On samo čeka da prođu izbori 3. aprila 2022. godine. Pa će odmah posle izbora, kad vas prevari da glasate za njega, obećavajući vam takvu politiku, on politiku da promeni. Pa će 4. da uvede sankcije. Pa će onda da se pridruži Srbija, ne znam, i ratu na strani Ukrajine i NATO. Šta su sve pričali? Koje gluposti? Šta se dogodi? Prođe taj 3. april. Ode i maj, jun i tako dalje. Prođe godina cela. E, mi došli do aprila naredne godine i njega prešišali. Ništa se promenilo nije jer uspevamo da vodimo tu i takvu politiku. Mislite da će do kraja ovog sukoba Srbija samo da vas podsjetim šta su radili oni. A šta su radili ti koji su lažno optuživali Aleksandra Vučića? Oni premetnuli. Oni politiku promenili. Oni odmah 4. aprila počeli da pričaju sve suprotno nego u kampanji. Pa vam se ti danas najviše zaklinju u hitno uvođenje sankcija Rusiji kao, ne znam, kakav jedini spas. I onda vidite, na osnovu tog primjera, ali svega drugog o čemu pričamo večeras, šta bi bilo od Srbije da se ti ljudi zlo i naopako bilo šta pitaju. Da oni vode državnu politiku. Mislim da bismo mi pričali o nekom kilometru puta, pruge, o tome kako se dovode investicije. Ma ne, to ne bi kamen na kamenu ostalo. Koji je cilj formiranja Narodnog pokreta za državu u Srbiji koji je prema najavama predsjednika će da okupi pojedince i političke partije itd.? Dakle, to je ideja, želja ako hoćete da okupimo sve one, ne samo političke snage u smislu aktera, stranaka, udruženja, nego sve ljude u Srbiji koji razumeju koliko je trenutak težak za nas i koliko je potrebno da se zajednički borimo i vodimo računa svi zajedno o onom našem zajedničkom interesu, našoj zajedničkoj kući. I ako pitate kome je tu mesto, svakome ko na taj način razmišlja, kome je Srbija na srcu i kome je naš interes
nešto što se podrazumeva kao najvažnije i na prvom mestu. Kome nije na prvom mestu interes ni zapadni, ni ruski, ni ne znam čiji. Nego ko hoće da vodi računa o svojoj kući, o svojoj državi i hoće da bude na njenoj strani u svakom pogledu. I to se odnosi i na političke stranke koje na taj način razmišljaju, koje žele u tome da učestvuju svakako, i na ove različite pokrete ili udruženje, kako to postoji, ali i na pojedince. Dakle, ima veliki broj ljudi u svakoj zemlji, ako hoćete svuda, ima ih u Srbiji, naravno, koji razumeju stvari, koji vole svoju zemlju, ali ili se nikada nisu u politici oprobali, prosto nisu želeli da se bave tim, bavili su se nekim drugim svojim poslom, ili nisu dobili šansu. Možda su i želeli da učestvuju ranije, ali za njih u nekim strankama možda mesta nije bilo. I to se odnosi na one za koje ste čuli, ali i za mnoge za koje niste čuli. To ne moraju da budu samo poznati intelektualci, to podrazumeva se jesu, suštinski jesu, mnogi dobri, vredni, odgovorni ljudi i radnici i poljoprivrednici, bilo čime da se bave, koji hoće da budu na strani svoje zemlje u ovo realno teško vreme. I to koliko je teško, vidite, po svim ovim stvarima o kojima smo govorili, teškim za mnogi u Evropi, za sve praktično, tiče se i energetske bezbednosti, tiče se i snabdevanja, tiče se i krize hrane, tiče se inflacije koja tutnji svuda kao što nije možda od vremena prethodnog velikog rata. Ali na sve to mi imamo i dodatne probleme, odnosno pritiske, koji se tiču očekivanja velikih po pitanju Kosova i Metohije. To se tiče i evropskog puta, jer su sada ta očekivanja oni ugradili tamo u ono poglavlje 35 gdje nas posebno mere i da sad svi imaju neka svoje očekivanja i želje, a naše je da razumemo sve to, ali da ipak pronađemo negde mali prolaz, mali tesnac između svih tih stena, da pokušamo da svoj mali brod provučemo tako da nas ne polupaju, odnosno da se ogrebemo i očešemo najmanje koliko moramo. U Republici Srpskoj je formiran Narodni front. Na čelu je Jelena Trivić, ne znam koliko ste upućeni, ali u našim medijima i u javnosti provejava i sve glasnija ta sumnja da to ima neke veze i sa Srpskom naprednom strankom i sa Srbijom i sa zvaničnim Beogradom. Vi ste potpredsednik partije. I ja sam predsednik Skupštine Srbije. Tako da video sam te vesti, svakako pratimo vesti veoma pažljivo, ali niti učestvujemo, niti komentarišemo unutrašnji politički život na tom nivou. Ono što je za nas važno, da mi uvek imamo pre svega dobre odnose između Srbije i Srpske, između našeg naroda sa obe strane Drine i da se ponašamo na način da mi suštinski jesmo na istoj strani, da smo jedni drugima najbliži, ako hoćete, prvi i najpreči i da uvek moramo da se borimo zajedno. I to bih rekao, to smo, rekao bih, pokazali i prethodnih godina, uspevši da mnogo toga vrednog, važnog uradimo zajednički, što nije samo na ravni odnosa prema nacionalnom, prema kulturi, jeziku, pismu, jasno i sve to, ali vrlo jasne i konkretne stvari. Čini mi se, jednom prilikom kada sam dolazio baš na događaj u Banja Luci, razgovaram sa ljudima u Skupštini Srbije i kažem, ajde, nek mi neko da malo nekih podataka, želeo bih da se pripremim na pravi način ako ću o tome da govorim. Šta, na primjer, danas Srbija radi, a da se tiče infrastrukture, one najveće, onih najvećih pitanja, ali i konkretnih nekih komunalnih potreba u nekoj opštini. Kažite mi da zapamtim par opština, par primjera u Republici Srpskoj. Znači šta su mi rekli? Kaže, pa u praktično svakoj. U praktično svakoj opštini, gradu, Republici Srpskoj imaš projekte koji se danas realizuju uz učešće i podršku Srbije. Tako da to su za običnog čoveka najjači mogući dokazi da možemo da pravimo dobre stvari kada smo zajedno i da danas uspešna, snažna Srbija, Srbija koja ima i tu ekonomsku snagu, ali koja vodi računa o sebi i svom narodu, gde god on živeo, ne samo u okvirima Republike Srbije, dakle, može mnogo toga dobrog da učini. I da, kad razmišljamo na taj način, kada se na taj način borimo, ima perspektive za nas. Hvala vam što ste bili gost BN televizije. Govorili hvala vama na pozivu još jednom. Vama, poštovani gledalci, hvala za pažnju. Vaš je naš gost. Večeras je bio potpredsednik Srpske napredne stranke i predsednik Narodne skupštine Srbije, Vladimir Orlić. Srećan praznik svima koji slave. Vidimo se narednog četvrtka. Prijatno večer.